Zahtevi će se primati u prostorijama opštine Lajkovac u velikoj sali radnim danom od 8 do 15 časova u periodu od 16. do 31. marta ove godine. Najniži iznos penzija za kategoriju zaposlenih vojnih lica i samostalnih delatnosti je 15.113,01 dinar, a za kategoriju zemljoradnika 11.881,50 dinara. Podnosioci zahteva treba da dostave dve fotokopije poslednjeg čeka od penzije, dve fotokopije lične karte, odnosno dva očitana primerka, dve fotokopije tekućeg računa za sve penzionere koji penziju primaju preko banke ili banke poštanske štedionice, kao i one koji prvi put zahtev podnose. Potpisan zahtev sa brojem telefona u slučaju potrebe za kontakt. U slučaju da penzioner ne može samostalno da dođe i podnese zahtev, evidentiraće se radi kućne posete posle 31. marta ove godine.